Joj, sad treba uzeti ovaj mobitel kako spada. Mislim da vrijeme krenemo. I pozdrav svima ljudi, ovo je Donor PC. Ovo je prvi vlog na kanalu. Ja se nadam da ćete uživati. Ako ne, šta ćemo, nećemo više raditi vlogove, ali ja se nadam jer ovo je prvi put nešto što radim i jedva čekam krenuti tako raditi. Zato što content mislim totalno prebaci sa igrica na ostale stvari, tako da ja se nadam da ćete uživati u današnjem vlogu. Biće kratak, ovo je tek najava za buduće vlogove i da ćemo koristiti facecam ubrzo, tako da na streamovima, tako da ako gledate ovo, sretan vam Božić, jer nisam čestitao ovako uživo, čestitao sam na live-u, tako da sada trenutno kako ide plan, čekamo prijatelja kojeg ćete vidjeti isto. Čekamo njega da dođe s autom i da parkira i onda bi to trebalo biti to sad. Samo treba pričekat. Kako je? Ja tako, malo je nezgodno ovako. Nezgrano je, slažem se totalno. Ja sam sad probao 5 puta onako. Kažete, dakle, probao sam 5 puta pokrenuti intro, nema šanse. 5 puta sam se vraćao nazad. A intro je bio da sam probao onaj stop motion kao skočiš i onda ti se kao vrati onaj kao nema ništa trenutno pa se onda odjedanput samo se pojavim. Uglavnom da, to je bio pokušaj, mi ćemo sada kao opa kad se smjestimo ću nastaviti dalje, tako da nema sad trenutno smisla kroz ulicu cijelu. On se nešto nečka, ne zna zašto se uopće usta, tako da eto, vidit ćemo. Ej, hoćete se predstaviti? Ne. Dobro. Preumoran za ove stvari. Preumoran za ove stvari. Da bude kontent, imamo pjevače tamo u pozadini. Pjevaju Tihu noć, kome je Božić, neka mu bude sretno, jel se dobro vidi? Jel dobro ekstra? Evo stegla kafce, ljudi. Ovaj treska šećer, super je, ekstra je. Oni još tamo pjevaju tamo i tako. Dalje, što se tiče plana, zapravo, znaš koji je problem sad? Ja tebe ovako snimam, a ja onda imam problem, ja ponekad preokrenem ovu kameru i sad moram gledati ovako. A šta ću? Nije nego sam okrenja par puta onako i onda sad to je... A kada ću nekako ću smisliti. Uglavnom, sljedeći plan je da... Nemamo plan zapravo. Da možda snimimo kariće, da iškole, šta bude. U čemu je problem? Gdje je žlica? A ne, žlica, imaš to. Šta hoćeš? Evo ga i drugi prijatelj. Jel se ovo može pokazati na kameru ili se boji kamere? Jel se bojiš kamere ili se možeš pokazati na kameru? Stari još to. Liga cijele. Bye. Bye, hi. Evo kad sad idemo neki workout radit. Ovaj tu ide vježbat, a ovaj ide gledat. A ja možda probam, a možda i ne. Vidjet ćemo sad. Krenula je kiša pa imamo problema, tako da može biti svega i svačega. Evo ga, momak se uputio. Spreman je za rad. Iđe! Hi. Ovaj ne planira ništa. Ovaj dobar. Ajde, još proba. A di na treku, brate? A ja ću ti bez treke radije. Ma kakvo... Ako možeš... A valjda mogu, nemam ti pojma, iskreno. Možeš ti snimat, možeš ti vidjeti, ali čekaj. Da probam. Onda će biti dobro. Pokaže nam taj rad. Ovdje i uvati se, evo ga ja. Uf. Ha, neću ja strakon. Neš ti. Dobro. Ti ćeš moći čak, nije ti to loš. Šta ću moći, kura ću moći. Možeš uspjeti. Bez trake, ne mogu 2 napraviti stari. Nisam još toliko i plus imam još leđa od prošlog puta. A brate... Neće. Kada bude. To, pumpaj momak. Ide to njemu, a? Je. Da.
smrdica Dobro. To je ekstra. Jao. Ja. 11 biše, šta ja znam. Sad će biti sranje, ne? Evo, tamo su ugasili muziku, znali su da će biti copyright pa ono. Mora reći što makne. A moj, Nis bi ilegalan je bio mate. ne smije biti ilegalan, ne smije biti ovaj crnac. Dođu ovo. I šta imaš reći za vlog? Kolega. Kolega, šta je kolega? Sve ga zajebaš, treba sam gurtna uzesna. Kolega i onda pogledat šta dalje. Ja, vidite kako ja Bete pekao sa kameru pristim. Jensen! A uleti mi u kadar čovječe, ono. Vidite, moj. Liga šta fleksa sa mora. Dođi probaj radit triceps ovako. Sa može s time? A evo probaj, vidi koliki će ti otpor biti. Može Kao vidim. miriše. Miriše, opraje. No, šta? Što smrdi ovako jevo? Što smrdi, ovo miriše? No, a čekaj, a zašto smrdi na oca? Ne smrdi na oca. Prije mirisala na ono u puder za bebe. Na puder za bebe. Bome, ne znam šta bi te reka, nije to, ne valja to. Imate i ovdje bicikleto, Rigoljeto. rikoljeto, bicikleto i tako. A kako se Mira usra? Ja njemu kažem, aj dođi ti i ništa on neće doći, to ti je to. Kažeš mu da smrdi, gotovo. To je rješenje na svako tvoje probleme i svako tvoje pitanje. Zmira se te, dobro. Onima koji čuva ne vide, ovi videa ne sluša, ovi... Krenula je kiša, pa sad idemo ća i on ide ća svojoj kući, ja idem ća svojoj, to je sve babi čestitat Božić, ja nisam prije 2 dana i onda idemo svako svoj doma, pa ćemo vidjeti što će dalje biti, tako da, eto. Evo, napustio nas je i ovaj, sad idemo do babe. Moram. Ok, kamera je upaljena, sad idem do babe pa ću vidjeti što će to, znači će to ličit. Trenutno je kiša i nije baš prigodno da bude, ali valjda neće biti problema sa kamerom i time. O, malo se. Evo, sad čistit malo, tako da sad ćemo vidjeti baš. Možda nešto bude, možda nećemo biti. Evo mi tamo izašli iz babe. Sad je dobili poklon. Sad ćemo, idem doma i idemo dijaviti vlog i onda ćemo neki drugi dan raditi još jedan ili čak neki live sa facecamom, pa vidit ćemo. Evo nas u kraju našega vloga. Ja se nadam da vam je bio ok i da ćemo inače imati ovako dobre vlogove. Ovo je soba moja trenutno, koja trenutno baš i nije pospjevanja, tako da ne može biti room tour, nego će biti trenutno ovako, pa šta bude. Ali, tako bih vam rekao, cilj je sada se prebaciti uglavnom na vlogove i na igre, ali ćemo... Najvjerojatnije ću raditi sa facecamom sada streamove, kada budem dobija stativ, trenutno staje na ničemu, trenutno vas kuti drži kutija od čala, tako da, eto. A stativ ubrzo dolazi, ja se nadam, tako da možemo spojiti i... Ovaj mikrofon isto je kupljen kako spada, pa će biti dobar, ja se nadam, za vlogove, probao sam ga, sve radi, tako da... Biće, ja se nadam, dobar, ako ne bude, imat ćemo jako velik problema. Jer mobitel i ja trenutno nismo baš u najboljem stanju, tako da vidit ćemo. To bi vam bilo to, ja vam nemam više šta reći, nego ako vam se svidjelo, ostavite like, share, subscribe. A ako nije, hvala Bogu, čitam komentare, tako da napišite šta god hoćete, iskreno ne znam šta vam rekao. Ja ću se složiti s time ili neću se složiti. Ako želite još ovoga, rekao sam, napravite to te korake, a ako ne, opet će svejedno biti jer ovo je nešto što prvi put radim i bilo mi onako ok. Sad, da li će nešto biti drugi put bolje, nešto lošije, recite di su mi mane, di su ovo, jer ne znam. Primijetio sam negdje se zbunim sa kamerom i tako, pa ono, i tako, možda sam negdje i tih, pa ćemo vidjeti. Uglavnom,
to bi bilo to. Mi se vidimo sljedeći put u nekom drugom live-u, nekom drugome stvari, možda reakcijama, možda ovome, možda onome. A do tada, pozdrav i vidimo se.